Stranice Crne hronike pune su vesti o samubistvima ljudi širom Srbije, a među njima je bilo i tinejdžera. Stručnjaci kažu da je teško odgovoriti na pitanje zašto neko odluči da digne ruku na sebe, jer ništa što se desi u psihijatriji nije izazvano jednim uzrokom, nego kombinacijom više njih koji potiču iz psihologije i biologije ličnosti, a utice imaju donekle i socijalni kontakti. Samubistvo uh, nije samo um prekid života. U smislu, nije samo tendenca ka smrti, i, ovaj, nego je negde apel, negde je i praktično ovaj, eh, pokušaj prekida strašnog trpljenja koji mladi čovek ima, jer neće se ubiti neko ko ipak u sebi nema psihološko psihijatrijsku problematiku. Krasićeva upozorava da mediji treba da pronađu načina koji će izveštavati o ovoj temi. Da se akcenat ne de na naslovu samubistva, na priči o samubistvu, nego da negde e, se kroz priču koja se prikazuje i o kojoj se priča, u stvari se e, provlači mentalna problematika, bolest koja je prisutna i kojom se može samo završiti uh, takva jedna bole sam ubistvom. Znači to je akcenat, a ne nečija ovaj um, akcija koja se završila na taj način. A kako da roditelji u ponašanju dece prepoznaju poziv u pomoć? Roditelji ovaj pre svega uh, grade svoj odnos sa decom od početka. I uh, taj odnos im negde omogućava da poznaju svoje dete i da reaguju na promenu koju vide na svom detetu, a te promene su očigledne. Znači, neće uraditi ovaj, takav čin neko prosto odjednom, bez ikakve prethodne ovaj, promene koju svakako nećete prepoznati sigurno kao mogućnost da se to desi, ali svakako ćete tom promenom da se pozabavite sa svojim detetom. U celu priču važno je uključiti stručno lice koje će sa detetom razgovarati i pružiti mu adekvatnu pomoć u prevazilaženju problema.